Pozdrav ljudi, pitalo me dosta ljudi u inboxu ponovo za your pass, da li ćeš da kupuješ, da li ćeš da odigraš svoje major mečeve, predikcije i to. Iskreno da budem, razmišljam da ne kupim your pass, mislim zadnja dva majora uopšte nisam ni igrao. Međutim, rekao, evo sad u posljednjem trenutku, par sati, tačnije 10 sati pred major, rekao, ajde, uzet ću, brate, odigram. Mislim, nemam pojma, totalno nisam ni pratio, iskreno da budem, ne znam, da me pitate sad sve ekipe koje učestvuju u Challenger stage-u, ne bih znao sad na pamet. Ali ajde vidimo, evo idem, uzet sam sad VR pass, te activate pass, pretpostavljam. Dobro. I sad, evo, tu smo negde, mislim, nemam pojma, nisam gledao, znači ništa ne znam, ovo prvi put radim, tako da nemam pojma šta se dešava. Pretpostavljam da je Telian Close. Active coin before tournament is over, dobro, to sam ja. Ok, ovo su neke misije ili challenge koje treba da odradim, verovatno. Get 5 correct pick in prediction challenger stage. 5 correct pick in legend stage, ok. 2 correct pick in prediction quarterfinal, dobro. Ali, baš mi zanimljamo da li pick in ko ranije, mislim, ranije je bilo u fazonu ako promašiš koje ekipe prolaze grupu, ono, četiri finale, nemaš sad da igraš. Sad, vidjet ću kako je sad. Watch at least one quarter final match, semi final match, grand final, okej. Okay. Ako ovo kompletujem... ne znam, vidjet ću kako ovo ide, ne znam, vidjet ću kako ovo ide, uglavnom... Pretpostavljam da ide close. Ok. E sad. A čekaj bre, nije... Sad moram, sad kad bi bilo ono da sam na streamu rekao neko da mi pomogne. Pa čekaj da nije ovde. Nije. Zanimljivo. Čekaj. Ovo je watch, to nije ništa. Mislim, close, vjerojatno je ovde u... Da, evo ga, u watchu me kao i ranije, okej. Okay. Dobro, evo vidite, ima još 4 sata i 50 minuta. Ujebote. Znači, baš sam ono... U zadnjem trenutku skoro što bi se reklo. Imamo Fnatic, Energy, Cloud9, NIP, ENCE, Vitality, G2, Avangar, Renegades, Vega, Tailu, Spirit, Furia, Iti Furia, Greyhound, Windstrike i Vici Gaming. Pick a team with that will advance undefeated. To je naravno izuzetno nezahvalno. Mislim, ovo je nezahvalno raditi, ok, za ekipe koje prolaze, to je ok, mislim, jebi ga, pokušaš, brate, otprilike kako ide, mislim, trebao bi, ono, po nekom, ono, znanju, kako pratiš scenu, da ubodeš dosta, ali, brate, ovo 3-0 je nezahvalno, zato što, jebem li ga, svašta može se desiti, ipak, u tom sistemu. Ajde da kažemo, opet, sad je malo bolji sistem nego prošli put. Tako da možda bude malo, ono... manje iznenađenja, ali opet je teško, ne znam šta bih stavio za 3-0, najiskrenije. Nemam pojma. Video sam inače da je Janko, na nekom tweetu sam video, mislim njegovom da je okače tweet, stavio Energy 03 da je izazvao brojne, ono da su ljudi ono bukvalno mind blowed bili ono fazonu Tarik se javio Rush. Mislim brate ja iskreno da budem najiskreniji ja sam bio među tim ljudima. Mislim da ja sam čak htio da stavim Energy na 3-0 i dalje radiš na stavim Energy na 3-0. Međutim ipak nisam siguran da su mi baš za 3-0 jesu izuzetno skillovani trenutno i možda i izuzetno dobre forme su bili, ali opet treba ne znači da izgrindaju sva tri meča za redom da pobede po tri mislim da se igra sad u ovom novom sistemu, nemam pojma iskreno, mislim, jako je nezahvalno, ja stvarno ne znam koja je od ovih ekipa, svaka od ovih ekipa, brate, Cloud9, Fnolad se dosta spremao, vete, mada opet, ne znam, bukvalno bi NIP možda stavio, mislim, ne, bukvalno ću NIP da stavim, i, mislite, ne znam, brate, tako mi deluje da će ovaj turnir da odigraju solidno, da su spremni, da su vežbali i da na po tri bi trebali dosta dobro da odigraju, mada opet, dosta dobrih ekipa, stvarno je teško. Ne znam, ajde.
da ne dužimo previše. Stavimo NIP, šta, ne znam šta da uradim iskreno. Kladan je dosta vežbao, Energy neiskusno, možda će, misli će prođu, mislim, definitivno misli će prođu. Ajde da ih stavim prvo, može ovako, može, ovo se prelače, odlično, znači ne moramo da stavimo na 3. Ok, aj prvo ekipe koje će prođu. Energy misli će prođu, ovih 7 plus ovo 1. Fnatic misli će prođe, Cloud9 misli će prođe, e sad, NIP misli će prođe, ali sad, ne znam da ga stavim 3-0. Ents isto, pa ne bi trebalo 3-0. Vitality će prođe, te sad. Mislim, trebalo bi, naravno. Nijedan nikad ne zna šta će se desiti. Ajde da kažemo da će Greyhound, mislim, ne verujem mnogo u Greyhound i Winstrike. Jebote, trebao sam malo da odradim domaći, trebao sam malo da odradim domaći pre ovog pikema, zato što... Ja ne znam, verujte mi da ja ne znam ni, evo, ozbiljno, ne zajebavam se. Čekaj, da li mogu da pogledam? Verujte mi, ja trenutno ne znam sastav Winstrike. Eto, verovali vi meni ili ne. Probaću da... Bukvalno ću odmah kada ti veli sa onaj nešto. Znači, jeste klub. Ja trenutno mi stao mozak, ne znam sastav Winstrike-a. Da li ima ovde? Da li ima ovde trenutni sastav na kraju? Unlucky, brate. Ništa, pogledat ćemo ovde. Winstrike protiv Energy pre-match. Line-up je... Aha, ovo je novi. Norbert igra, da, to borio se total. I Roll Dead It. brate... Nezahvalno je reći, brate. Nezahvalno je reći, ne znam šta da uradim, iskreno da budem, kad su odigrali meč. 10. sad skor. Odigrali su surovo dobro, mada Trikt nije neka ekipa, sad su, ovi su major ekipa. Ne znam šta, ne bih odigrao na Winstrike da imaju 0-3, iskreno. I Vici Gaming je nezgodan, brate, Greyhound može da otkine, mislim, možda... Uff, teško, brate. Teško mi je, ne znam, brate. Fury je isto dobra ekipa. Mislim, od ovih ekipa ovde, koje su malo, ja su slabije kao, ako dođu 0-2 pool, znači, okej, okay, neka od ovih ekipa će sigurno igrati 0-2 pool, možda čak i, ne neka, nego možda i 4 od ovih, 6-7, ne znam. Moguće će igrati, znači, ne mogu to, izvinjavam se, mogu da igraju koliko ekipa, 4 ili tako? Ne znam kako ide tačno sistem, ili isti sistem kao ranije. Ali ja stvarno ne znam koja je od ovih ekipa, znači možda bude i neka od ovih ekipa naravno u 0-3 poolu na kraju, znači bit će dve od ovih svih ekipa, ali ne znam, ne verujem da će neka od ovih ekipa igrati 0-3. Mislim da će, čak i da neka od ovih ekipa failuje, Major opet će to bude nekih par 1, 3, 2, 3. Ne verujem, znači mislim, Twitchy Gaming je okej, okay, brate. Winstrike, evo, po ovom sastavu mi djeluje, pa nezgodni su, brate, svako. Ovdje, Greyhound uopšte nije loša ekipa, brate. Ne znam šta da radim, zato nisam htio da igram. Nemam pojma šta da radim, da budem iskren. Aj, stavit ću NIP da bude 3-0, mislim, nemam... NIP možda fail isto žestoko, možda sam trebao stavim Energy 3-0, brate, najiskrenije, ali ono, šta znam. Igra je prvo s Winstrike-om, to će pobedi, trebalo bi je pobedi, opet kažem, možda Winstrike napravi iznenađenje. Kao kad su razbili Virtus, onaj Major, ali brate, dobro, tad je Virtus pao skroz. Ne znam šta da radim, najiskrenije vam kaš. 3-0 NIP. Te jebote. Minut ćutanja što bi se reklo. Ne znam što da radim. Ja da opravim Piko Energy, Frati, Cloud9, Ends, Vitality. Brate, ja verujem u G2, iako su igrali Shaky, ali brate, jao, zajebano je. Ne znam, i ovaj Renegades je dobar, brate. Avangard je dobar isto, jebate. Ne znam, Avangard možda pro... Mislim, mogu da prođem, mada opet bot 3. Bot 3 je, ja bi... Mislim, gledao sam Avangard skoro, mislim, definitivno su dobre ekipe, ne znam šta bi radio. Možda bi stavio G2 na neko navijanje, nemam pojma, stvarno ne znam šta će... Mora bude neko iznenađenje ovih ekipa, sigurno, neka će ispasti, ali brate... Ajde, odigram, brate, taj...
kao favorite neke. Mislim, G2 i nov sastav se nije pokazao, pokazao se dosta shaky. Opet, spremaju se za Major sigurno i mislim da imaju dobar sastav i mislim da će na LAN igrati bolje. Igra se bot 3. Ajde, brate, stavit ću ih. Vitality je tu isto što, ono, su ono, jači, jači. Ence stvarno pokazao dosta u posljednje vreme. Mada bi možda Ence izbacio čak kada bi morao nekog favorita da izbacio i ubacio nekog drugog. Ipak kažem, ovaj major bi trebalo bude malo manje tih iznenađenja. Ipak bot 3 je, brate, ozbiljnija stvar nego prošli svi sistem, on iz boj 1. Ne znam, Vega ovog puta neće proći. Da li Vega može da odaju 0-3 jebat? To je isto pitanje. Teško, brat. Uff, da Spirit može. I Spirit je dobar, brat, ali... Da li može Spirit da odaju 0-3? Nešto mi vuče, iako su jako dobri. Da li stavim se prvo sve favorite, sve Renegade da stavim, bukvalno. Da će Renegades proći, mada mislim da Renegades neće proći, ljudi, ne znam zašto. Ne, neću stavim Renegades. Dobra su ekipa, ali mi da neće proći. Ne znam zašto. Koju ekipu mogu stavim od ovih? Avangar, brate. Ali Avangar... Može Avangar da prođe, Avangar će stavim. Verujem, Avangar, brate, stavit ću Avangar. I kako se poređa ova prvih 8 ekipa, what the fuck. A neću ostaviti Renegades, iako nisam stvarno siguran, možda budu i razbili turnir, ali ne znam, nemam neki osjećaj da će bude neko fail, ne znam zašto. A što se tiče 0-3 pojma, nemam, brate, taj Lu, brate, igra isto toplo, hladno, ne znam da će baš taj Lu, brate, da ode u 0-3. Teš, ne znam. Greyhound možda otkine ovim ekipama, dobri su Fury, jeste dobre ekipe, ne znam šta da radim, Vega, brate, igrala stvarno dobro zadnjih par majora. Hate, Spirit je stvarno ok ekipa, ne znam šta da radim, ne znam, ne znam. Ne znam šta da radim, brate, sada sam na streamu pitao bio za pomoć, ali pošto ne streamujem i pošto pravim YouTube video, Ne znam šta bih uradio. Inače, vidite, ja bukvalno sad ono pričam, ono, razmišljam se naglas, znači ja nisam spremio ništa, zato je ovo i prava stvar, nisam ja sad pripremio pikove i sad samo kao odigram, stavim, ok, odigrat ću ovo, mislim da će ovo, mislim da će ovo, mislim da će ovo i završim klip. Ne, brate, ja sad ovo prvi put radim, nisam čak ni razmišljao o tome, ništa, znači ovo je bukvalno ono skroz ono prirodno i bukvalno ono, razmišljam se sad na klipu, jer bukvalno ne znam, znači ništa nisam razmišljao, apsolutno ništa, ni u jednom trenutku o pikovima za među. Tako da ovo je skroz random i skroz ono... Skroz spontano, što bi se rekao. Ne znam šta da uradim, brate. Spirit, Furia. Furia, ne bi ni Furia stavio 3-0. Ok, tači 0-3, brate, ko zna šta mogu sve da uradim? Dobri su momci. Ali opet, na bot 3, pazi, i Furia na bot 3, ja ne znam kako će da odigraju, brate. Prvi im je major, brate, oni su stvarno dobre ekipe, vežbali su i ne znam. Da li će Greyhound da failuje? Ne verujem, brate moj. Znači, možda će joj nekog da otkinu. Vici Gaming, isto je... Zvete... Da li da stavim Vici Gaming? Mnogo ljudi će staviti Vici Gaming, ali brate, ja neću stavim Vici Gaming. Ja mislim da stavim Spirit, što je isto zajebano. Dobra su ekipa, ko zna šta mogu sve da napravim na Majoru. Možda mogu bude iznenađenje, nikad se to ne zna. Čekaj im parove. Da im parove u prvom kolu. Još jedna. Okej. Da im parove u prvom kolu. Fnatic Vici. Dobro. Či Vici ima rough start. Cloud9 Greyhound. Viš, Cloud9 je dosta vežba. Ali opet, čekaj bre, sistem je... Kakav je sistem tačno? Jesu svi mečevi na ispadanje igraju bot 3, ali tako? Iskreno nisam ni sistem gledao, ništa, baš nisam pripremio za ovo. Ali ovim da su prvi mečevi bot 1. E sad, sistem bi trebao da bude da se svaki meč na ispadanje igra bot 3. Bar, brate, tako ja mislim. Ono nešto sam kratko pročitao.
Ranije se igrale samo 2-2 meča i bo 3, koliko se sećam, a sad mislim da se svaki na ispadanje igra bo 3. E sad, onda nije baš ovo što sam mislio, ja sam prvo porekao da nije svaki meč bo 3, nažalost nije, brate. Mislim što je i realno, bilo previše dugo bi se igralo. Brate, ako su bo jedan meča i čak i ako ispadanje bo 3, možda bude nekih random, prije dovoljno da bude par upseta. E sad, ne znam da se radi i reseeding posle kola, ili je na znači, nisam proučio sistem, to je loše, brate, zato što može se desiti, ono, mogu bi predvidim po paru, ima neke stvari možda malo bolje. Al, brate, evo, taj Lu Vitality isto zanimljiv meč po jedan. Brate, na Greyhound na boj 1, ko zna šta može da uradi proti Cloud9? Cloud9 je jak, vežbali su, ali... And Spirit, brate, isto jebote, dobar meč. Ah, šta raditi, jebote. Znaš šta? Ja ću da odem da odigram na, jednako je nebi, mislim, jednako je teško pogoditi, vete, ne znam, znači, evo, ostavit će ove ekipe, nemam pojma, jednako će sigurno da failuje, možda, možda i više od nekog. NIP 3-0 isto, čekaj, s kim igra NIP, moram da imaš jedan. S kim igra NIP prvo kolo, jer je prvo kolo isto jako bitno, brate. Vidjeti tačno par, da nisu odmah u startu na krivoj nozi. Protiv Furije, jebote. Ovo je jedan. Uff. Uff, brate. Uff. Šta raditi, brate? Ovo Inferno proti Feza je bio, brate, 15. decembra. Eto koliko dugo NAP nije igra meče. A, uje, te vežbali su sigurno za major. Dosta. Sad. Ajde, stavit će Spirit. Mada mislim da će, mislim da će failu. Ali nema veze. Mislim, u svakom slučaju ne mogu ni blizu sigurno, tako da... A na 3-0 pik, brate, ja mene i dalje, mene vuče s time energy, brate. Ipak. Mene vuče s time energy... Iako su... Iako nisu toliko iskusne ekipa i dalje, iako su imali sjajnu godinu prethodnu. Možda ih pojede neki, ono, pritisak, mislim... Svašta može se desi, ali... Ha, ili NIP da ostaje. NIP... NIP... Energy... Mislim, svaka od ovih ekipa je Fnatic i Cloud, nije nemoguće. Ajde, ostavit ću NIP, jebik. Na rizik neki, ono, veliki, malo veći, pošto... Mislim, kada bi išao baš onako... Ustavio bi možda Energy, ili čak možda i Fnatic. Fnatic možda može da odigra dobro tri meča za red. Mislim, šta ću im... Pratik ima protiv Vici Gaminga prvi meč koji bi trebao dobije. I onda jebi ga, ne znam. Ne znam šta bih rekao. Ne. Odigrat ću NIP, vrat. Odigrat ću NIP 3-0 i ostavit ću, znači, Spirit na 0-3. A ekipe koje prolaze pored NIP-a su Energy, Fnatic, Cloud9, ENS, Vitality, G2 i Avangar. To je to. Update picks. Ja mi, je li to to? Prepostavljam čim se zeleni. Sad ja mogu, na primjer, da ovo obrišem i da updateimo, tako? Dobro, a ako ne updateujem, sam da li mi ostaje NIP? Ne ostaje mi. What the fuck? Mislio sam da moraš da updateuješ da bi ti... Ali očigledno, vrate... What the fuck? This is retarded, I guess. Sad ne mogu updateiti moj NIP, nego je već jedno sam ga stavio i to je to. Mislim, zeleni se, tako da... Ok, znači, to je to valjda, tako? Da, znači... Ovako izgleda moj pikem, kažem, nisam razmišljao mnogo, vidite, kao što ste mogli primetiti, nisam znao ni sistem, na početku klipa sam rekao da je bot 3, nisim, mislim, nije logično bude bot 3 svaki meč, je bilo nerealno. Svašta može se desi, ekipe su jake sve, bo jedan posebno, CSGO, znači, možda Vici pobedi u prvom kolu, brate, Fnatic, i onda, eto. Možda Spirit iznenadi. Spirit je solidna ekipa. Ajde da se nadam da će failovati ovaj turnir. Ove ekipe dole, mislim da iskreno da budem, postoji solidna šansa da pogledam dosta ekipa. Jer, brate, koliko god bio izjednačen major,
nekako mi stvarno deluje da će da odu, brate, u završnicu ove ekipe dole. Većina od njih. G2, nisam siguran, boga mi, šta će da uradi. Stvarno je pod velikim znakom pitanja šta će G2 da uradi. Ali, brate, oni su se spremali. Tako da, to bi bio moj pike. Hvala mi što ste gledali, što ste bili tu uz mene, slušali ove gluposti što pričam, ono, iz glave, pošto ništa, skažem, nisam pratio zadnje vreme uopšte kako igra koja ekipa, mislim, nije ni moglo mnogo se prati, nije bilo mnogo turnira, ovaj major je ono, došao posle zatišja, što bi se rekao, zatišje pred buru, ne znam, znači, kažem, nije ni moglo mnogo da se vidi, mislim, kažem, to najbolje vide ljudi koji su unutar ekipe, koji pracuju međusobno i ono, znaju otprilike koje kakve forme, ono može više se proceni, doduše naravno praci drugačije od meča, ali opet, ja ovako stvarno na pamet ovo radim, ko zna šta će bude, mislim, dovoljno je da bude 1-2 upset u prvom kolu i da to ode, da parovi budu katastrofa posle i da neka ekipa ode na 0-2 ko što je Mouse otišao ili Cloud9 kad je otišao kad su osvojili Major, imali su 0-2 pa se vratili. Jebi ga, znači, stvarno je nezahvalno, ali eto, ostavit ću ove pikove. Ako nešto promenim, ljudi, ja se izvinjavam do sutra, ne, u poslednji minut, ali nadam se da neću. Neću, nije fair, brate, kad sam već ostavio ove pikove za video, ajde da ih ostavim do kraja, jebi ga sad, ono, kao stavim ove pikove i sutra promenim jedan, dva pika, mislim. Nisam siguran, lago bi kad bi rekao da sam siguran ove pikove, možda bi mi došlo da promenim, ali neću, pošto sam pravio video i stavio pikove i ajde. Neka bude ovo, onako svašta može se desiti. Ništa, hvala vam ljudi što ste gledali. 4 sata još do loka. Mogu bi ja malo ono da odmorim i da se pripremim za major. Odgledat ću ono, kao i uvek, većinu mečeva. Možda i sve, ali hype i dalje tu. Igramo CSGO, volimo CSGO, gledamo CSGO. Ovaj update što je izbacio Valve za smoke. Isto, znači za radar je, ono, nemam komentar, presrećan sam, ali s druge strane, koliko sam presrećan, toliko sam i razočaran da su oni su to mogli da urade ljudi za 5-10 minuta, sigurno. To su minor stvari, oni nisu to hteli da urade godinama, ja to ne razumem, ali nije bitno ako su uradili su, to je to ljudi, uživajte, pa se gledamo u drugom priliku što se streama tiče, da napomenem još jedno ko nije u toku, internet mi je dalje u kvaru što se samog streama tiče, znači ne mogu da imam drop frame-ove, slideshow slika, tako da jebi ga dok to ne srede, ako ošte srede, ne zna šta će biti, stvarno su SBB-ovci nenormalni, naravno ja pokušao među vremenu na sredi novi internet, vidjet ćemo kako će to ići, za sada nema nikakvih ono novosti i sve je za sada loše. Hvala vam što ste gledali ovaj video, pa se gledamo drugom prilikom, pozdrav ljudi.